Dragi moji prijatelji, danas na kanalu Kuvam svaki dan možete da vidite kako ja pravim posnu sarmicu od soje. Evo za početak 150 g soje sam upotrebila i naliću je toplom vodom. Ona treba da odstoji bar 10 minuta pre nego što je upotrebimo i dobro ćemo je iscediti iz te vode, to ćete vidjeti kasnije. Pripremila sam jednu glavicu crnog luka, sve ću to u blenderu da izblendam ili seckalici kako god hoćete, malo naravno očistit ću ovaj deo. U seckalici meljem sve ili seckam sve posebno jer bi ne želim da napravim masu nego želim da iseckam, a svako povrće traži svoju neku dužinu mlevenja. Luk bi se praktično pretvorio u neku smesu tečnu kad bih preterala sa mlevenjem, hoću da ga iseckam. Tako da evo sad ću vam pokazati kako će to da izgleda iz moje seskalice. Evo, to je to. Sada šargarepu, treba je malo sitniti naravno pre nego što odradim taj deo. I zajedno sa šargarepom stavit ću i dva čena belog luka koje sam pripremila da stavim u ovu sarmu. To može zajedno, jednaka je čvrstina u pitanju. To ću sve da iseckam i onda ćemo da pripremimo orahe. Orahe grubo ću da samiljem, ne želim ono skroz, a sa ovom seckalicom i ne može praviše sitno ni da se samiljem. Znači grubo seckanje, imam 150 g oraha i evo vidite kako je to napravljeno. Neću da napravim brašno od oraha, nego ono baš prave mlevene orahe, nego čisto onako da se malo usitnem da bi mogle da budu raširene po čitavom volumenu ove sarme kad se pomešaju svi sastojci. Šargarepu, luk i beli luk stavljam zajedno da se dinstaju i to ću dobro prodinstati. Soja uopšte ne treba da se dinsta, znači praktično ću da isključim ovu masu, čim se, evo ovo radim da biste vidjeli koliko treba soja da se procedi. Znači potpuno ova voda treba da se istisne iz nje. To ću naravno raditi na drugom mjestu, ovo čisto sam vam pokazala kako izgleda. Znači nije ono obično klasično ceđenje, nego baš stiskanje i stiskivanje ove vode. Treba potpuno da bude suva kad se iscedi. Jer na neki način to je nabubrila je i isprala se. Sada to sve lijepo pomešam, ne morate više uopšte držati na ringli, kažem isključila sam. Sve će ovo lagano promešati da se soja dobro sjedini sa ovim dinstanim povrćem i sada dodajem orahe. Orasi također treba da budu ravnomerno raspoređeni po čitave masi, pa i to je potrebno malo promešati. I na kraju pirinač. Pirinač dodajem ispravnog 100 g pirinča i jednu kašičicu bibera i dve kašičice soli. Evo sad ću sve ovo da prenesem za sto, treba mi pola čaše vode. Stavit ću jednu kašičicu suvog začina i jednu dve kašičice može aleve paprike. Hoću da to dodam u ovaj fil, da ga još bolje začinim. Ovo sam stavila sam toplu vodu, čini mi se da, pošto je i ova masa topla, da može fino da se razmuti ova suvi začin i ovi drugi začini, pa onda da to dodam. Kao što vidite, promenila sam posudu da ne bi onu pretoplu tavu stavljala na ovaj silikon. Počinjem polako sarmu, prvi list prostrem u posudu na dno kao što je uobičajeno. Sarmu savijamo kako smo navikli, ovako ja savijam. I zavisno je od oblika lista, nekad malo više puta napravim kolutiće, da tako kažem, da ne bacam kupus. Nekad list bude mali pa morate samo malo da ga savijate, pa uglavnom se treba prilagođavati situaciji na terenu, što kažem. Evo, pogledajte, daću vam primjer nekoliko sarmica, nema potrebe za više. Vidjet ćete
Inače, ova masa je izuzetno ukusna već sada, bez kuvanja, a posle već ćete vidjeti, miriše i diše i miriše, što kažu. A posebno kiseli kupus se stvarno u sve slaže. Oni koji me češće gledaju i prate znaju da ja soju forsiram i veoma volim. Ona praktično, kad me pitaju miriše li na soju, osjeća li se soja, soja uopšte nema nikakav miris, ona poprima mirise od začina. I sa belim lukom, biberom, sa začinima kao što je crvena paprika, uz druga jela, skoro se i ne razlikuje od mesa. Uostalom i meso bi bilo potpuno bezukusno kad se ne bi stavljali začin. Soja je visokoproteinska namirnica i šteta je ne upotrebljavati. A ovako uz orahe, sarmica je zaista divna, probajte, pokušajte i vi nekad kad vam bude neki vegan ili neko ko posti došao u goste. Prijatno, hvala na gledanju i uživajte!